Pozdrav, pozdrav, pozdrav. Danas je 5. septembar. Nisam se skoro javljao. I da pokažem kako je danas lep dan u Brnu. Posle više dana lošijeg vremena. Da snimim jednu kraću vožnicu. Povratka iz male kupovine iz Kauflanda do smeštaja. Uzet ću jednu rutu. Kojim putujem stalno. Naselje u kojem se nalazim zove se Ponjava. I ono je severno naselje grada Brna. A Kaufland u kom kupujem je Kaufland Brno Ponjava. Ovo su sve sporedne ulice u kojima skoro da nema saobraćaja, ali ipak čovjek treba biti obazriv. Ovo benzinska pumpa sa desne strane koju sam upravo prošao je pumpa za samouslugu, nema ljudi. Vi uplatite karticom iznos za koji hoćete benzin ili dizel i za toliko vam automat da goriva. Ovde su česte pojave prolaska hitnih službi. I par puta mi se dešavalo da oni toliko brzo voze da uletim u makazice sa njima. A biciklisti su ovde, ne znam da li sa desne strane možda vidite, toliko opterećeni sportskom opremom i rekvizitima da stalno moraju da budu u tim onoj biciklističkoj odeći, šorcevima, pantalonicama i slično. Ljudi su u saobraćaju na biciklama, trotinetima i pešice vrlo neobazrivi. Samo srljaju napred, jer ovde je navika da automobili voze vrlo oprezno. I oni imaju u navici da niko neće da ih zgazi. Međutim, problem nastaje kada dođu nepredviđene okolnosti. Se kreće područno. Situacija sada.